Dobrodošli, ova emisija Nije lako biti ja, ja sam Živojin Krstić. Danas ćemo se družiti sa Sandrom Rešić, devojkom koja je svoju karijeru započela u Zvezdama Granda, nakon toga je ušla u reality i možda se njen život totalno promenio. A zašto i kako, reći nam upravo ona u narednih 45 minuta. Dobro jutro. Dobro, nekome je jutro, vama je vjerovatno jutro. Pa dobro, tebi da. Ti si radila sinoć, pa onda možeš malo i da se posvetiš sad s nama. Dobro, toliko, hvala, prijetno. Šalim se. E, lepo izgledaš. E, hvala ti. Nešto se to drastično desilo. Si zaljubila. Malo. Ne mnogo. Nećemo pričati o tome. U Dubaju. Tako piše u novinama. A piše svašta u novinama. I na tarabi piše ona stvar. Ajde. Ajde. Jel ti mama kuva kafu ili prvu kafu kuvaš ti? Prvu kafu uvek kuvam ja, zato što mama kaže, e, takvu kafu skuvaš da to niko ona. Ali mislim da je mrzi generalno. Mislim da to samo izgovor da bi ja skuvala kafu. Tako da, jer mislim, kad popijem i njenu kafu, nema mi neke razlike. Bliže se vreme tvog osamostaljenja još malo s mamom. Da. I jel se raduješ tome, nekako ceo život si sa cicom i tolika ti je podrška bila u životu da, jel razmišljaš hoće li ti biti čudno da živite na dve adrese? Pa nemam pojma, verovatno ćemo imati dve adrese, živet ćemo u jednom stanu, šalim se. Ali pa nemam pojma, ne znam, toliko više i nisam kući zbog posle, zbog svega, tako da i kad dođem kući to je ono bukvalno kao kad posjetiš Kevu sa kojom ne živiš. Tako da više sam negde po stranim zemljama, dok se ja vratim, vratim se jedan dan, odmah sljedeći dan već letim, imam avion za sljedeću zemlju, tako da malta ne mi dođe ko hotel. Viđali smo te u raznim izdanjima tokom realitija. I bez šminke, i sa šminkom, i raspoloženo i neraspoloženo, i kad se budiš i kad ležeš. I nekako si ostavila taj utisak da tebi u životu ništa nije teško, a ljudi su mislili da si jedna od onih mrzovoljnih žena, dok nisi ušla u reality pa si pokazala da znaš sve da radiš, da si jedna od onih žena koja je ono kao mrzije i da kaže dobar dan i da ustane za čašu vode. Ne, ljudi generalno nisu mislili da sam ja toliko mrzovoljna koliko su mislili da sam antipatična. Znaš, da uopšte ne može sa mnom da se komunicira, da ja sad tu kad prođem, tu kada je prošla Monika Bellucci. A ja uopšte nisam u tom fazonu. Znači, svi koji me poznaju generalno znaju da sam jedna velika plači p, i da ne znam, da sam prosto takva, znaš, i da zagrlim, i da zaplačem, i da ne znam, i da skuvam, i da spremim, i da ugostim, i da idem u pola tri noću kad me neko pozove kao dođi hitno, ja ne pitam ni zašto, nego samo sedam u auto i idem, znaš. A onda su ljudi nekako, sve do tog realitija imali iskrivljenu sliku o mene da kad god se ja pojavim kao tu sad nešto. Da, verovatno sam ja i odavala takav vibe. Zato što nekako ni ne puštam tako lako ljude u život. A onda sam bila primorana da dve godine živim sa velikim brojem ljudi, gde jednostavno htela, ne htela, morala sam da dam pristup da bi eventualno mogla da funkcionišem u tom prostoru. Tako da nekako se i moj gard tu spustio. Ne prve godine su dalje mislili sam veštica. A tek druge godine negde se video taj moj, to neko moje pravo lice. Jer sam se tada već i osjećala kao da sam u svojoj kući sa svojim ljudima sa kojima sam provela i prethodnu godinu. Tek negde se tad videlo zapravo kako ja funkcionišem. Znaš, što je opet i negde malo ima malo šizofrenije. Znaš, znam da budem mirna kao bubica, znam da se onda proderem onako kao ozbiljna šizofreničarka, a onda znam i da se smijem i da plačem i da vrištim i da psujem, naravno, i sve ostalo što ide po redu. Kao i svaki normalan čovjek, mislim, ne znam. Dobro, uporedo sa tobom, cijelu priču je proživljavala i tvoja mama s ove druge strane i nije bilo ni malo lako. Znaš, uvek je bilo ono kao, jao, moja Sandra, Sandra mi na dijeti, Sandru mi nema mi Sandre u kadru, šta se dešava? Znači, bukvalno nekako je navikla da te ima u životu, u vidu, da si je uvek tu i ovo je bilo, to je bilo prvo odvajanje neko duže u vašem životu. Pa to je bilo prvo odvajanje, da, na toliko dugo, prosto skoro dve godine. Mi smo imali tu neku pauzu između dva reality od nekih mjesec dana koje sam ja provela u totalnom ludilu, haosu, snimanju emisija, snimanju ne znam ni ja čega sve.
Tako da, ono što ja znam je da, pošto sam ja ostavila, znaš, ono, kao brojeve produkcije za hitne slučajeve. I dogovor je bio šta god da se desi, šta god ja unutra uradila. Znači, postala, ne znam, ono, ugradila muški polni organ i postala muško odjedanput. Ti se ne oglašavaš za medije. Znači, nemate. Gotovo. Mrtav čovek. I naravno, ona to je ispoštovala. Ali nekako sam je ostavila kao tri broja glavnih ljudi, kao za ne daj Bože. Samo za ne daj Bože. Ona je te ljude zvala na dve nedelje. Jel moj Sandra jede? A zašto Sandra ne jede? A zašto Sandra to ne svestila? A zašto? A molim te mi kaže da je ona dobra. Molim te mi kaže da je ona dobra. I, i onda jedan put kada je meni stvarno nešto bilo loše, oni su mene izveli i molili me da idem kod lekara, jer sam ja prosto zaboravila da jedem tog dana. Znam samo da me pozvala velika šefica i da je rekla ovako, mama ti se jako brine, ako ne počneš da jedeš, ja ću te lično izbaciti iz realitija. Tako da, eto, to je bio jedina komunikacija među mene i mama, tako sam zapravo i saznala da je ona u komunikaciji sa njima. Ne znam, teško je preživjela, zadovoljna je što sam ja izašla dobra iz tog realitija, bez velikih skandala, bez da sam obrukala bilo koga iz familije. Ne sad da sam ja nešto tu uradila, čak i da sam imala i taj čuveni seksualni odnos o kome svi pričaju da kao ako ga imaš, wow, kao svi ćemo od ne znam ni apokalipsa da se desi. Ali drago mi je što nekim svojim ponašanjem i generalno učestvovanjem sve dve godine zaista nisam obrukala sebe, nisam obrukala nju i da ljudi mogu da sadno popiju kafu sa onom i da kažu super si bilo, znaš. Jer bilo onoga kad si izašla, šta mama da ti spremi da jedeš, pa jedi, pa da nadoknadi svu tu hranu koju tamo nisi probala, pa da te malo i ugoji? Ne, nije bilo. Više je bilo, pošto ja, i to negdje, i ne krijem ja to uopšte, pošto ja psihički nisam bila dobro. I svako ko kaže da je super posle realitija, osim oni koji naravno imaju IQ sobne temperature, oni su super. Mi sam malo više, izađemo totalno polupani. Tako da više se negdje borila za to da ja nastavim da živim normalan život. Da nastavim što pre da se bavim svojim poslom, kojim se bavila i pre realitija, i da nekako uđem u rutinu toga. Znaš, znači svakodnevnog života, jer ja kad sam ušla u stan prvi put, meni je sve bilo mračno. Jer mi smo tamo pod reflektorima 24/7. I ja sam rekla, mi to nismo krečili. Rekao, gdje su nama sijalice u kući? I ona rekla, pa sine, sve je isto. Ja kažem, nešto mi ovdje fali. Popalila sam sve moguće lampe, koje imamo, sve moguće, i dalje mi je bilo mračno. Tako da trebalo se izboriti sa prvo takvim stvarima, a onda dalje. I haj. Dobro, reći, košti tu nama kaficu. Pa da ti, ćeš ovu, ti si mi rekao ove pre snimanja da ti hoćeš ove moderne kafe. Da. Da se zna, ja ne pijem moderne kafe, ove mlekaste kafe i to kao mlijeko s kafom, ja to ne pijem. Ja pijem klasičnu tursku, to jest domaću kafu. Dobro, popili jednu jutarnju, pa sad baš da ne pijem. Da, ali s obzirom da ti voliš ove moderne kafe, ja ću da ti kao stavim ovu modernu kafu koju ćeš ti, nadam se, da popiješ. Čekaj. Moderna kafa. Wow! Molim te, samo iza tebe mi je šolje. Samo za mene? Ipak nećeš? Pa, ja sam tebi rekla da meni ne pada na pamet da pijem ovu kafu. Dobro. Znači, pijem sam kafu. Nemačka, švajcarska, svuda gdje nastupam. Kao, hoćete kafu? A ja na pumpi kod nas kupim one tursku kafu, onu kao samo što se sipa u vrelu vodu, znaš. Koja je bljutala, ali nema veze, važno da je turska. I, i onda mi, pošto naravno kod njih u Evropi ne sme da se puši u salama i ostalo, i onda ja nakvarno em dobijem onu, znaš, onu instant kafu, kao onu crnu, neobičniju vodu, samo koja je promešana sa nečim crnim, i onda kao stojim dok svi se vesele i svi kao ono, a ja ovako na terasi smrznuta, ja onako na terasi smrznuta, pušim i pijem tu instant kafu, razumeš, jer prosto dolazim iz Srbije. Šta da radim? Ne možeš bez cigareta. To si pokazali u realitiju i dan danas, znači, tog poroka se ne odričeš. Ti ne piješ, ne kockaš, ne drogiram se. Ne drogiram ženske. Da. Pa, znaš kako, kasno sam počela da pušim, za razliku od svih onih koji su negdje počeli kao 12, 13, 15. Ja sam počela negdje na fakultetu, to je bilo 20. 21. godina. I onda sam dugo pućkala, jer je mama rekla, dođi trudna, nebitno je čije je, naše je, jer ti ga nosiš, znači naše je. Dođi kako god, samo alkohol
to u našoj kući. Mi ne postoji flaša alkohola, ne postoji ništa ovako što je vezano za alkohol što postoji u našoj kući. Zato što svi znaju. Je li to zbog toga? Da, nekako se vuče ta trauma. Vuče se ta trauma i ovaj, mislim da moja mama je negde samo dođi kako god. Znači samo to droga, alkohol, ja te molim i ono. Tako je zapravo i pristala da me pusti da pušim. Jer je moj pokojni ujak rekao, ajde molim te, ne kurva se, dobar je učenik, dobar je đak, dobro je dete, ne pije, ne drogira se, pusti neka puši. I mama je rekla, pa dobro, ajde neka puši. Može malo manje da puši. To je bilo tako smiješno, znaš, tako da je meni ujak ove svoje vremeno govorio, ja ću ti napraviti tezgu, nemoj ništa da se sigiraš, ja ću ti napraviti tezgu kod keve da možda pušiš. I ovaj, tako da, znam da pretaram sa cigaretama, što nije dobro. Tako da, moja novogodišnja rezolucija bila je da ću prestati da pušim. Ima vremena. Bila je. Ima vremena. Polako, tek je februar. Da. Ove, izvoli svoju... Vidi šta sam uradila sad zbog tebe. Eto, prska na sve strane. Zbog nego, tvoje kafe. Stakle, stvarno pedanta tako u kuhinji i kad kuvaš nešto i uopšte... Jesam. Koliko je bilo onoga, one priče tvoje mame, ja ću to da radim, nemoj ti, neće to nikada ti pobegne, čekate to jednog dana, ili je baš insistirala na tome da te nauči da kuvaš? Insistirala je na tome da bih znala najosnovnije stvari da skuvam i da ono kad mi neko kaže, možda kao zaviš sarmu, mogu. Možda spremiš fasolj, mogu. Ali samo u tom smislu. Inače, da, dugo mi nije davala da perem sudove, znaš, da uključujem mašine, perem veš na ruke, ono što nije za mašinu i ostalo. Dugo mi nije davala jer mi je govorila, ako imaš vremena, kad ćeš ti to da radiš, veruj mi, radit ćeš to celog života. Međutim, gledajući nju, ja sam nekako uvek, znaš kako ona sve vreme prolazilo, onda kao, neka ja ću brže, neka ja ću lakše, neka ja ću časkom, neka, znaš, ja sam sve to preuzela na sebe i generalno volim da mi je čisto. Znaš, u realityu su me zvali Sandra Domestos, ovaj, ali i ne smeta mi na taj nadimak. Bolje me zovu Sandra Domestos nego Sandra Dvocevka, na primjer. Razumeš kao što ima neki. Tako da ovaj, ja svoj nadimak vrlo ponosno nosim. Jesi li ponosna na sve što su radile u realityu i da li je to bila dobra škola i dobra... Ovu kafu ćeš da popiješ. Hoće, evo, pijem je. Dobra odskočna daska za sve ono što je usledilo posle. To su dva dobra hita, mnogo nastupa po Evropi. Da. I možda da kažeš da si zadovoljna s tim ili jednostavno nekad kažeš šta mi je sve ovo trebalo? Pa, vidi... Kako si me našao s pitanjem. Uopšte, volim da... da možda se udaš. Ja mogu da se udam i bez kape. Ovaj, vidi, sad mi prekinu misao. Dobra stvar je u tome što ovaj posao ti donosi promjene raspoloženja. Nekad si u padu, kao i svaki posao. I kao i svaki normalan čovjek. Ja to volim više da ponovim puta da... Iako sam ja pevačica, poznata, slikaju se ljudi sa mnom, neki bi rekli zvezda, ja kažem popularna, dovoljno popularna pevačica u Srbiji, ove, ili poznato lice, kako me već nazivaju, ove, volim da kažem da ništa drugačije ne živim nego drugi ljudi. Znači, i kad idem da kupim WC papir u Maxiju, mislim, isto to radim kao i svi drugi ljudi, razumeš, kupujem lekove u apoteci svoje i kažem svima dobar dan, čao, prijatno, nekad se posvađam kad me neko iznervira i kažem nekoj babetini koja mi zatvorila lift ispred nosa, opsujem onako sočno i kažem da li moguće si mi zatvorila lift ti jedna, bla bla bla. Ovo, tako da živim kao sav normalan svet. Ali posao, kao posao ti negde daje, kako da ti kažem, te neke promjene raspoloženja gdje imaš ono uspore i padove, gdje pomislim više puta, Bože, šta mi je ovo trebalo? Zašto nisam radila neko kancelariju od 9 do 5? Budem srećna, znam da imam standardnu platicu, znam kad ću u penziju, tačno, sve mi je super, udam se rodinu dvoje dece, tu malo čuvam, malo čistim, malo perne, malo ovo, malo se razvedem, pošto taj vjerovatno neće da mi odgovara za 2-3 godine, i to je to, razumeš? Znači, što nisam taj život izabrala? Ne, ja sam izabrala ovaj teži malo život, zato što generalno više sam van Srbije nego što sam u Srbiji, više sam u tuđim krevetima nego što sam u svojim. Ovo uopšte nije perverzno. Pazi samo što da pričaš. Zato ti kažem, zato sam se odmah nadovezala, ovo uopšte nije trebalo perverzno da zvuči. Više sam po hotelskim krevetima sama u sobi nego što sam u sobstvenom. Tako da, ne znam, nekako koliko volim svoj posao i ne znam da bih mogla da prestanem da se bavim tim. Čak i ako bi mi dosadilo, ako bi mi došlo dovde više i ako bi rekla, ma vidi, kraj, gotovo. Vjerovatno bi ja tu našla neki put i način da makar preko dana kao pevam neke matine. Znaš, a uveče kao da imam ili preko dana regularan posao, nemam pojma. Tako da, ne znam,
verovatno borba sve ove godine, odnosno prevagne ono idem dalje. Nije ne mogu više, nego idem dalje. I to čak kad ne mogu više, ja kao ono, sutra dan ustanem, kao obrišen, kao, ma daj, kao, idemo dalje, kao, znaš. Ovaj, nije to bez suza, nije to bez čupanja kosa s glave, nije to bez plakanja, bez dranja, bez... Bez kidanja na dogradnju, ono, čupaš sve sa sebe. Da, čupam sve sa... Dobro, sad nemam ništa. Sad je sve mine, što bi se reklo. Trepavice su moje, kosa je moja. I dobro izgledaš. Znači, pretpostavljam da si već čula pohvale na račun. Da, svi mi kažu da generalno od kad nekako sam i skinula sve to i od kad ne nosim svu tu jaku šminku koju ja generalno svi znaju da ja volim, ali ovaj, mislim da je bila pogrešna, mislim da me činila mnogo starijom nego što jesam i ozbiljnijom i tako nekako, znaš, kad se pojavim ja. A ovako sada kada je moja prirodna kosa, kada mogu ovako kao da se, znaš, počupam sama i nije mi ništa, znaš, ovaj, kada samo namažem trepavice maskarom jer su moje prirodno velike, ovaj, ne znam zašto sam ikada stavljala veštačke trepavice, ovaj, tako da sad malo manje izgleda kao tranđa, a više izgledam kao ja. I uvek mi svi kažu kao da, znaš, kao siješ. Ti si mi rekao kad si me sad video, kao, Bože, što si lepa. I onda se pomislim, Bože, da li je moguće sam ja toliko bila ružna pre toga, kao hvala ti, Žiko. Mislim, ne znam šta da ti kažu. Eto. Tako da sad sam ono, komplet i free prirodna, osim, ali to je već nešto drugo, jel? Kada imaš vremena, kako izgleda tvoj dan? Uopšte, jel se desi da nekad ne izađeš iz kuće ili posle tog zatvora u kome si bila, ti je sve ono malo da osjetiš ljude, da osjetiš energiju? Ne, posle tog zatvora sam se malo više zatvorila. Tako da sad kada imam slobodan dan, generalno ga provodim komplet u kući. Znači, ako ne moram da izlazim, uopšte ne izlazim. Čitam Netflix, ja, kafa, cigareta, vidi. Perfect day. Tako da, ne... I kada treba da izađem, znaš ono kao kad treba da odem kod nekog druga ili kod drugarice, ja kao, ja nešto mi se spava, nešto je... Što zapravo, oni misle da ja lažem, ali stvarno nije tako. Znači, ja sam ono, pidžama i ovako, bukvalno. A što se tiče posla, nakon izlaska iz realitija, imala si takav hit, znači sve koleginice su pevale, počela si da radiš, ali nekako stidljivo. Imala si takav pik sa tom pesmom, a kao da ti u tom momentu nisi imala snage da to podneseš. Nije pogrešna rečenica, nisam imala snage da podnesem. Ja sam davala 120% sebe da podnesem, jer prvo nisam očekivala. To je pod jedan. Ne, nisam očekivala zato što sam ja sad tu, ne znam, ni ja kao digla ruke od svoje karijere i ostalo, ali nisam očekivala da će to biti u tolikoj meri ni mjesec dana od mog izlaska i svega toga. I ja sam prosto bila preumorna. Ja sam bila preumorna. A onda ja nisam mogla sebi da dozvolim da budem preumorna, a kao, evo, konačno je došlo ono što sam ja čekala, ne znam, prethodnih 4-5 godina. Razumeš? I kao, evo sad došlo je ovo i sad kao, izvinite, znate, ja sam umorna, ja ne mogu. Ne ide. Ali da je se negde videlo, na primjer ljudi koji me dobro poznaju, da se negde videlo da ja, malo više je to bilo fake osmeha, malo je to više bilo, znaš, ono, jer sam ja bila zaista toliko umorna, toliko neispavana, toliko sa mislima koje su letele, vidi na sve moguće strane, da ja tebi ne mogu da objasnim. E onda sam ja rekla sebi, sad ćeš da napraviš jednu pauzu. Znači, nećeš da juriš za pesmama, sad da izdajem bilo šta, samo da me ima, znaš, samo da se slučajno karijera ne ugasi i ovo i ona. I onda sam ja sa izdavanjem pesama stala 8 mjeseci. Jer sam smatrala da mi je potrebno vreme da se ja kao ja oporavim i da ja tamo gde nastupam i tamo gde treba da dam intervju tebi i ovo ono, da ja budem mirna, normalna, da ne paničim, da nisam šizofreničar, da znaš, nemam ono... Outburst, ali mnogi su mislili kao, imam pesmu, imaš pesmu, ne radiš. Ti si u stvari u to vreme radila inostranstvo i dan danas radiš inostranstvo, dijasporu i nekako ljudi misle da ako te nema na terenu u Beogradu, ti ne postojiš. Da, ja nisam dokazivač ljudima gde i kako i šta radim, tako što ću da objavljujem na sva zvona i ne znam ovolike ovako spiskove gde sam, kad sam i šta sam. Najmanje radim Beograd, zato što sam
mnogo više plaćena u stranim zemljama. I znači Nemačka, Švajcarska, Italija, Austrija, evo sad i Dubaj od pre par dana. Znači, ja prosto idem tamo gdje od ovog posla živim. Nije mi presudan moment da se pojavim u Beogradu samo da bi narod rekao aha, kao evo je, ona ipak radi. Znaš, masu svirki koje ja radim su privatne svirke, na nekima čak nije dozvoljeno ni snimanje telefonom. Da se razumemo. Znači ima i takve svirke. I ko kaže da nema, laže. Kad su počeli sportisti da te zovu na svoje zabave, ako to smeš da kažeš? Da, da. Tako da ima tu ljudi raznih miljeja koji prosto ne dozvoljavaju, ne pričam ja o kriminalcima i ne znam ni ja čemu, nego prosto imaš poslovne ljude koji ne žele, tu su sa svojim suprugama, sa svojim decom, tu su prave neke privatne proslave i prosto poznati su, na primjer, javnosti kao, ne znam, direktore ovog firme, direktor ove firme ili ovako i onako, i prosto ne dozvoljavaju da su uopšte bilo kakav telefon koristi, da ja sad tu iskoristim kao za self-promociju, znaš, da bi stavila na story kako ja večeras radim. I onda masu puta se desi kao ljudi me pitaju kao, jo Bože, kao 3 nedelje, kao te nema, kao jel ti radiš uopšte? A ja se pomislim, druže, da ti znaš koliko sam radila za ove 3 nedelje, da ti nemaš pojma. I onda, naravno, dešavaju mi se, dosta radim rumskih svadbi, pogotovo od prošle godine, znači nisam stala od leta. A gde su tebi, izvini što te prekidam, gde su tebi ti snimci gde novčanice lete oko tebe, kako pare stavljaš u kesu, kako zarađuješ zlatne satove, nakit i sve ostalo? Misliš li da mnogi pevači na osnovu toga prave sebi marketing i dižu cijenu upravo na taj način kada se ti klipovi pojave u javnosti? Ja tebe ni sa jednim, ni na jednom takvom klipu nisam vidio, li se varam? Ima jedan klip i to ne mojom voljom, jer ja ne dozvoljam da se to snima. Ne dozvoljam da se to postavlja i to gdje me taguju ljudi, ja to ne postavljam na svoj profil. Postoji jedan snimak, ali on je stavljen na YouTube, gdje ja pevam i to je ovoliko ovako para ispred mene i ne vidi me se više ni oči, ni lice, ni ništa. Taj snimak ima preko 70.000 pregleda na YouTube-u i sniman je telefonom. I to je neko postavio na YouTube. Prvo ne dozvoljavam to da se snima zato što mi je to stvarno mi je glupo, da ne kažem jadno. Zato što gledala sam i slušala sam intervjue većih zvezda gdje su vrlo lijepo objasnili ljudi kad su takve svirke u pitanju i kad su romske svadbe u pitanju, da to uopšte ljudi nisu naše pare. Ne znam kako da vam objasnim. Znači, to što oni mene stave na mikrofon, to nisu moje pare koje ja uzmem, sad stavim u džep i idem kući. Znači, na takvim svirkama, pogotovo sa tim snimcima koje običan narod može da vide na YouTube-u, znači, to su pare koje su garancija muzike koja tog dana košta toliko. Ako mi kao muzika danas koštamo 30.000 evra, 40.000 evra, zato što tu postoji 5-6 pevača, 12 muzičara, još neko od gostiju od pevača dođe. Znači, sve to je nama garancija. Oni nama kroz davanje para zapravo daju već naše pare koje mi treba da zaradimo tog dana. I to sve ide u jednu kasu. I to se sve deli na kraju svih krajeva na 20 ljudi. Kada se, naravno, ne uvek, nekad na 15, nekad na 10, zavisi od svirke. Naravno da se to jako dobro prolazi. Ja ne mogu da grešim dušu i sad kažem od svih tolikih para kao ja donesem kući kao 200 evra. Ne, to je bila laž. Tu se zarade jako velike pare. Velike u našem svetu, što se kaže ono, obično normalno čovjeka koji radi za 36 euro plate. Ali opet, to uopšte nije u toj meri kao kad vidiš, znaš, ono, lepe ti ljubičastu ovdje, pa ljubičastu ovdje, pa ljubičastu tamo, pa ljubičastu tamo. I sad svi ljudi misle da ti se skineš sa face ili ne znam, odavde ili odavde i kao strpaš u džep i ideš kući. To uopšte nije tako. Ali se omakne neka onako slučajno negde da zastrani? Neka ljubičasta na nekom nastupu? Ne. Meni se ne dešava, nikada u životu, 20 dinara mi se nije omaklo. Prvo zato što smatram da prvo to nikada ne bih mogla da uradim, zato što ne, to mi ne dolazi u obzir. Kada primetim da to neko uradi, retko se dešava, ali imam kolege koje se tako, znaš, vrlo stručno sa ova dva prsta, ja to nikad nisam vidjela, se spakuje u kockicu. I ovdje se nastavi da se peva, ovdje se ne vidi ništa. Aha, trening. Znaš, to je trening, vjerovatno. Ali ja tada obično reagujem i vrlo sam neprijatna. Zato što smatram da jedemo isti hleb, smatram da plaćamo istu struju, smatram da
hranimo istu decu, ja majku, ti decu, nemam pojma, razumeš, plaćamo sve moguće, znači, životne troškove koje imaju svi ljudi, imamo i mi. Da li, poenta cijele priče je da li takvi klipovi doprinose tome da na sljedećem veselju ili gdje god se pojaviš, moraš da dobiješ toliki novac da se kao ti domaćini pokažu spretniji, uspešniji od svega onoga što... Naravno da doprinose, naravno da doprinose i nema šta tu. Ja nemam ništa uopšte protiv takvih klipova u smislu drugi ljudi kad ih snimaju. Ja lično nešto pretrano ne volim, jer to mi je nekako... Mene prati običan narod, običan svet. Ne mislim da sam ja neobična, nego prosto prate me ljudi koji rade poslove od 9 do 5, koji zarađuju za hleb, koji plaćaju stanove, koji žive normalno život ili koji možda, ne daj Bože, grcaju, razumeš, od prvog do prvog kako će da preživi, da prehrane svoju decu, kupuje ujutru mleko i leba. I ja sam kao na svom storiju, gde ja pratim normalan svijet koji se bavi normalnim poslom, ja sad njima kao, znaš ono kao, u facu kao, aha kao, evo kao da vidite kako Sandra reši zarađuje. Dešava se da me negdje neko taguje, pa ja to ono, znaš, podelim, ni ne primetim ono, ali vrlo retko mi se dešava da baš se to pokaže ukoliko je to meri. Da se razumemo, romske svadbe znaju da budu milionske. Evo, posljednja svirka mi je bila, možda ima 15-ak dana, čuveni čovjek iz Berlina kod koga ja radim dugo, kome sam radila, ne znam, ono, zadnje tri svirke u posljednjih 14 dana, ima posljednjih 200 evra. A dešava se da je 13. januar i da je moj rođendan. I on tih 200 evra ovako uzima, i sad naravno tu je naš menadžer, tu su ljudi koji prosto vode računa o tome, to je čovjek koji vode računa o kasi, koji vode računa o parama, ništa tu ne smije da zafali. Međutim, on posljednjih 200 evra, a imao je ovoliko ovako budžu, sve je dao na muziku, on poslije ih ovako 200 evra drži i sad pošto je njegovu suprugu jako dobro poznajem i ona mu kaže, daj Sandri rođendan joj. On mi kaže, rođendan ti, evo ti ovih 200 evra, ali samo za tebe. Ja sad držim onako onih 200 evra i svi muzičari mi mašu i kažu, to u džep stavljaš, to je tvoj poklon za rođendan. I ja se menadžer ovako okrenem od straha, razumeš, nemoj neko da kaže da sam ja stavila 200 evra u džep. I menadžer kaže, to je tvoje. Rekao, dobro, to je moje. Znaš, i stavim ovako 200 evra. Tako da, ne znam, ima svega i svačega. Generalno, nemam problem, neka se pokaže sve što se ima, ako će nekome to da donese veću zaradu, sljedeću svirku. I ako će nekom pevaču taj snimak gdje mu oni lepe po 500.000 evra po glavi ili po kosi ili po ne znam čemu, da donese veću cenu na sljedećoj svirci. Nemam nikakav problem s tim. Nisam sujetna. Jesi li napravila čistku nakon izlaska iz realitija u životu? Koliko te to što si tamo bila u jednom trenutku, kao što si rekla, prvo omražena pa onda omiljena, koliko te to koštalo nekih prijateljstava, nekih lažnih ljudi koji su bili prisutni u tvom životu pre ulaska u realitiju? Kako sad ti objasnim? Nisam imala lažne ljude pre toga, bar ne one koji su meni bili najbliži. Oni koji su meni bili najbliži i ostali su mi najbliži, da se razumemo. Ali imala sam dosta tih, znaš ono, drugova i drugarica. Znaš, normalan svijet bi to zvao poznanici. Ja sam ih zvala drugovima i drugaricama, jer sam kreten. Tako da možda tih nekih ljudi me je koštalo, zato što su oni smatrali da su u tom trenutku uspešniji od mene, ne mislim u mojoj branši, nego da su uspešniji od mene, a onda ja izlazim iz realitija uspešnija i bogatija troduplo. I mislim da taj moment određeni ljudi nisu mogli da podnesu, dok sam ja njihove lične uspehe, opet govorim ne u svojoj branši, dok sam ja njihove lične uspehe pre svog veličila, radovala se kao da su moji, onda sam odjedanput shvatila da se oni ne da se ne raduju u mom uspjehu, nego da prosto mi se ne javljaju na telefon. Je li bilo pucanja prijateljstava ovih estradnih? Nekako bila si omiljena na svim žurkama, pojavljivala si se često sa koleginicama, od kad si izašla iz reality sve je to nekako malo drugačije. Pa znaš kako, pojavljujem se ja i sada. Znaš, bila sam na Mladenovićkinom rođendanu i na promociji albuma i kod Darka Lazića i ne znam sad nija šta. Tako da, smanjile su se proslave kolega i koleginica, a i nekako, znaš, ja sam bila odsutna iz njihovih života 2 godine.
I sada sam i ja počela da se družim sa nekim drugim ljudima koji meni trenutno više prijaju. Ovaj, i dovoljno mi je, ok, radim svoj posao, imam svoje ljude poput Mladenovićke, Radica Demov, Andrane Čekić, znači koje su mi uvek bile tu, Aleksandre Bursać, uvek su mi tu. Znači to upala dana u polnoći. Ali ovaj, sve ostalo nešto drugo su bila zapravo poznanstva gde smo mi super i dalje smo super. Nikada nije bilo, ja ni sa jednim kolegom i koleginicom nemam nikakvu raspravu, svađu, što privatno, što javno. Ovaj, samo sam prosto neke ljude, kako da ti kažem, napravila sam selekciju ljudi u svom životu koja neće da me pozove i da prva rečenica koja bude izgovorena meni, ti mene zoveš i kažeš mi, slušaj šta se desilo. Ne, ti mene pozove i prvo me pite kako sam. Ne moraš ti mene da titraš i da mi ne znam šta, da me pitaš da mi trebaju pare, da mi treba pomoć, jao, kako ti je majka, kako ti je, ne znam, tamo baba neka iza ono. Ne moraš to. On piti kako sam. Čisto da vidiš da li možda imam vremena da mi ispričaš to što se desilo. Znaš, a ako me ti pozoveš sa već rečenicom, jao, slušaj šta se desilo, je ogroman problem. Druži, imam ja problema. Nemam više vremena se bavim tuđim problemima. A, nekako si uvek srčana i od samog početka i u Zvezdama Grande pokazivala si tu svoju, ja ću reći, dominantnu stranu. Nekako ti si, što se kaže, alfa ženka. Jesam. Može tako se pa kaže. Da, jesam. I tokom vremena došlo je do te drastične promene. Prvo, zbog možda čak i kritike, smanjenja kilograma i dan danas se piše o tome. Smršala toliko i toliko. E, došlo kao je da do si toga, imala 500 kilograma. Bukvalno je došlo do toga da je neko napisao da sam ja smanjivala želudac i da sam ja smršala preko 70 kilograma. A ja nikada, ni u jednom intervju, i čak sam i na svojim društvenim mrežama, uvek govorila da je to bilo 27 kilograma. To kad se kaže ovako sad, jeste mnogo. Stvarno jeste mnogo. I u odnosu na kako sam izgledala tada i kako izgledam sada, očigledna je promjena. Ali ja sam sad došla do toga da sam ja smršala preko 40 kilograma, da sam ja, da imam bajpasove od srca do želuca, do bubrega, do ne znam ti nija čega. I da zapravo... Ma ja ne znaš ti kako sam ja sve gluposti pročitala o sebi, da to je nevjerovatno. Evo sad poslednja što sam pročitala o sebi da sam bolesna od neizlečive bolesti. Da, i tu sad kruži Sandra Krio, porodice, prijatelje da boluje od neizlečive bolesti. Ljudi, molim vas, nemojte da mi pakujete to, mislim, znaš, ono, kao ima ovaj dozgo, kako god ga mi zvali, znaš, sluša, nemojte da mi pakuješ nešto što zapravo nije istina. Tako da, nisam smršala preko 40 kilograma, nemam bajpasove, nemam nikakve ožiljke, sve je moje, tako da, eto, ovaj dokaz da nisam smanjivala želudac, prosto sam, i onda kao da, ajde što sam smanjivala želudac, nego što sam imala brdo operacije da skinem višak kože koji je ostao nakon 70 skinutih kilograma. Ja kao, what the fuck, što se dešava, razumeš? Ja sam 27 kilograma skinula za manje od godinu dana, dijetom, 5 dana teretane i velikim stresom, jer me tad u tom trenutku prevario neki momak, pa sam ja sad i to me je navelo, razumeš, da krenem. I još plus to, plus Zvezda Grana takmičenja gdje sam shvatila, će buš pevačica, nemaš buć debela pevačica, znaš. Zato što nisi postala pevačica u 70. godinama, kao to nije bilo bitno, razumiješ, da li imaš mini val, nemaš mini val, da li nosiš ovakve trepavice, onako, bilo je bitno, glas, sine, dobra pesma, može se povišu džaku. Počela sam da pevam u vreme kad je već počelo zaista da se gleda da budeš pristojan na sceni. Pristojnost na sceni značila da ne možeš baš da budeš debela pevačica. Znaš. Tako da, sam onda samo rekla sebi, aha, znači rešila da se baviš ovim poslom, mora da malo rešiš da malo skineš, znaš, ono, tu pozadinu i te tu ove krofne koje imaš. Imam ih i sad ponekad. Da, ali pomenula si to, piše se po novinama, po portalima, nekako... Tik pred Ninov rođendan ili tik pred datum smrti, krenu opet natpisi, nikomu ne dolazi, ostavljen od svega. 100 puta si ispričala svoju stranu priče i ta strana se više ne pominje. To si uradila i tu je kraj, ali se uvek nađe Nino ovakav, Nino ovo. Koliko te to i dalje pogađa, s obzirom da znam da si slaba i dalje na celu tu priču, na sve ono što se desilo, ili nekako si to stavila kad krene to, da će to svakako da bude, da se piše? Kad krene taj datum u oktobru, tad sam samo prosto navikla da je to to.
da će krenuti, da će krenuti ponovo da izvlače naslove od pre par godina, da moji demanti tada koje sam davala se neće objavljivati i da će prosto ostati samo ta jedna strana priče. Navikla sam na to, ne pogađa me više. Pre me je jako pogađalo, trudila sam se, borila sam se, objavljivala na Instagramu, pravila budalu od sebe, razumeš, dokazivajući ne znam ni ja kome, ne znam ti ni ja šta, vezano za moje, za moju porodicu, moju privatnost. To je bilo kao kad ja da dođem tebe da ispitam tvoje babi. Kao, kako je umrla? A zašto je umrla? A zašto nisi bio na sahrani? Jel si bio na sahrani? Jel si odnos sveću? Jel pamtiš godišnjice? Znaš, to bukvalno tako ide taj napad da bukvalno imam utisak da, znaš, kad krene to, da treba kao da se povučem, zatvorim u četiri zide i to je to. Sada to više nije tako. Sada prosto sam navikla da će ići ta strana priče koja odgovara, mada zaista ne mogu da grešim dušu. Kada su novinari i tabloidi u pitanju, nekako su, koliko sam ja fair prema njima, toliko su oni zaista fair prema meni i to mogu da kažem za većinu novinara i tabloida i generalno portala koje ima, da ni više to ni ne objavljuju. Znači, ako se desi da to neko objavi, ja onda pozovem urednika ili urednicu i kažem, dobro, je li fair? Dokle, je li fair? Treba vam Sandra za pevanje, treba vam Sandra za uživo pevanje, treba vam Sandra za komentarisanje realitija, za da otpeva svoj novi hit, da snimi pesmu, da daje intervju, da ogovara ovog, da ogovara, jel fair? I onda oni kažu, pa dobro, nije. I onda se vest skine. Znači, sad sam samo došla u tu fazu. Inače, sve ovo drugo što se objavi, iskreno ti kažem, ne zanima me, kao što ja vas ne pitam za vaše očeve, za vaše majke, za vašu braću i ostalo. I zaista smatram da svako treba da žali ili da bude srećan kako on misli da treba. Dobro, ali to je stvarno bolna tema uvijek bila za tebe. Koliko god prošlo vremena od tada... Zato što se svega... samo borim, da, imam da. Utisak da se samo borim protiv svijeta i imam utisak da samo se meni osporava, mada sam to čula još od nekih kolega, ali... I takav je moj utjecaj. Da se samo meni osporava što sam ja nastavila da se bavim karijerom koju je moj roditelj, jedan od roditelja bio. Za svu ostalu decu poznatih roditelja koji su nastavili da se bave karijerama, ne pričam samo o pevačima, nego i o glumcima, o rediteljima, o slikarima, o ne znam ti inače. Znači, svi nekako su, znaš, ono kao, uzdižu se i kao svaka čast, bravo, svaka čast što si nastavio majčinim očevim stopama, ovako i onako, koja god da je profesija u pitanju. Samo kao da se meni osporava kao, ma daj, kao, znaš, kao, šta ona ima tu da ne znam ti nija šta radi. I uvijek sam imala taj neki osjećaj, tako. A onda, na primjer, sam pogledala intervjue, ne znam, od Rokvićevih sinova, onda sam pogledala neki intervju Ilde Šaulić i tako dalje, i tako dalje, i onda shvatam da nisam jedina u tome. Ovi da su i oni imali neke svoje vremeno probleme sa tim, da su se osjećali bukvalno ovako kao što se ja osjećam. Sada se više tako ne osjećam jer prosto, znaš, prošlo je puno vremena i nekako puno sam radila i puno se dokazala time da prosto vredim da budem tu gde sam sada. Ali dok se to nije desilo, Boga mi, prolazila sam pakao. Prolazila sam pakao, nema šta. I to ne krijem, ja uvek kažem. Znači da sam imala jako teške momente gde je bilo ono kućeno preživljavanje, stresa, lupanje glavom o zid i ostalo, tako da, ali dobro, mislim, nekako možda sve to tako trebalo da se desi, znaš. Da je on bio živ, sve bi bilo drugačije. Kad sam ja počela sa ovim pevanjem, imao bi neko da stane uz mene, imao bi neko da ono, toga mi je žao, ali ne, sad znaš kao, da je on živ, ja bi lakše bila pevačica. Ne u tom smislu, mislim da bi mi lakše bilo sve u životu. Ne samo da sam izabrala totalno drugu profesiju, mislim da bi sve bilo lakše u životu, mislim da bi drugačije se odnosila prema muškarcima, mislim da bi nekako ne bi imala taj gard i ne bi bila ono kao alfa ženka što ti kažeš, znaš. Jer sam shvatila da u životu mnogo bolje prolaze cvetići od žena i znaš tako te neke mazne devojčice koje tako su, znaš, sve fine i sve samo mi fali ovdje cvet u glavi, razumeš, i da tako onako umilnim glasom pričam bez jedne zapete, zareza i svega tako i onda pokreti ručicama tako, znaš, i ona. Ona mnogo bolje prolaze u životu, razumeš, nego ja. Ja ću vjerojatno da me strefe neka srčka u 46. i tako. Ali dobro. E sad, tvoja prava kuća u stvari je auto. Najviše vremena provodiš u autu kada nisi u kući. Super što mi se tvoj kamerman nije vezao. Evo sad ću, hvala ti. Najviše vremena provodim u autu, iskreno. I imam dva automobila. Ovaj auto koristim za svakodnevne potrebe jer je mali. Mislim, džip je, ali je mali, mogu da ga spakujem gde god. Tako da... Njega nekako najviše volim, a i on mi je manuelac,
A ja nešto naročito nisam ljubitelj automatika. A kakav si vozač, jel psuješ? Pa možda sam ranije psovala, sad ne znam. Desi mi se da opsujem kad su baš ono bezobrazni. Ali i kad mi izleti, jako mrzim žene koje voze dvema rukama. Da se šminkaš. Kako misliš, u golima? Da, uvek. Kao svaka žena. Da, naravno. Ali... Dobro, druže, dobro, ajde. Dobro vozim, ništa strašno, nije ovi... Ne, vozim kao muško. Vozim kao muško i jako mrzim one žene koje voze ovako. Evo ovako, vidi. I onda dok se ona okrene desno, pa levo, pa onda ovako mi koči. Sve ovako idem, ovako. To najviše mrzim na svetu. A kako reaguju muškarci koje voziš? Muškarci koje vozim mi kažu, i top si vozač, stvarno si top vozač. Jer kako da ti objasnim, volim da koristim obe ruke dok vozim, malo dole. Ne volim da koristim obe ruke dok vozim, zato volim i manuelac, drugi auto mi je automatik, tako da onda ne znam šta ću s ovom rukom. I već je to nešto, ne znam šta ću, kao naslonim se, pa onda kao opet nešto tu čačkam i ne znam ti nija šta. Uglavnom, sam baš muški vozač, što bi se reklo. Dobro, čekajte, sad mnogo posla oko promocije i to je sad nešto što je neminovno kada izdaš novu pesmu, kada izbaciš novu pesmu. Gde si ti pošao sad? Gde si pošao sad? Eto, vidiš. Koliko ti sad sve ovo oduzima vremena, pogotovo to spremanje, jer ženama kažu da je najveći problem koji se bave javnim poslom je upravo to spremanje za snimanja. Pa vidi, od kad sam krenula sa najprirodnijom mogućom šminkom i od kad sam krenula sa nekim prirodnim lukom gde mi je potrebno za frizuru minut i po, za šminku 5,5 minuta, generalno nemam probleme. Znaš, ne treba mi toliko dugo presine dok zalepim trepavice, prođe mi samo 10 minuta u jednoj trepavici, a kamoli više, razumeš? I sreće pa ne voziš Hamera. Što? Pa mislim, znaš kako bi sad ono kao truckalo. Ne, svovi ležeći policajci. Nisam ja kako te objasnim, nisam ja ljubitelj sad nekih... Veličine. Morao da bude prevezan u nekom momentu. Nisam ljubitelj velikih automobila, prvo zato što živim u Beogradu i zato što osim u sopstvenoj zgradi gdje imam garažu, nigde drugde ne mogu da se parkiram. Nisam ljubitelj prosto velikih automobila koje ne mogu da stanem. Volim ovako male automobile, uopšte ne patim od toga da li je godište. Znači ono kad te pita kao koje ti godište auto, ti kaš kao ovo kao. Izvini. Dobro, mnoge tvoje kolege kao statusni simbol računaju i dobar auto. Mnoge moje kolege kao statusni simbol i računaju i Rolex, koji ja u životu nemam i neću ni da ga imam nikada u životu. Zato što mi se taj sat ne sviđa. Ne sviđa mi se kako izgleda. I ne volim da nosim ono što svi ljudi nose. Razumeš? Upoznavala sam ljude kojima je prestiž u životu imati Rolex. Svaka čast. Ko voli, svaka čast. Nemam nikakav problem s tim. Ali upoznavala sam ljude u životu koji... od celokupnog prestiža koji mogu da predstave jedino je taj Rolex. Ništa drugo. Nit brige, nit pameti, nit ne znam ti nije šta. Znači, ali Rolex se ima. U bilo kojoj boji, u bilo kom obliku. Da li je fake, da li nije fake, nebitno. Važno je da se ima Rolex. Što se mene lično tiče, meni to uopšte nije statusni simbol. Niti auto, niti sat. Jer, na primjer, sedela sam sa ljudima, imala sam prilike sedem sa ljudima, da radim sa ljudima koji, kako da ti objasnim, kad ih vidiš ovako na ulici, ovo je jednosmerna ulica, nemam pojma. Kad ih vidiš na ulici, oni bi, rekao bi, rade za 200-300 evra i to je to, a zapravo kad mu vidiš sat i onda kao proguglaš malo, znaš, jer si kao snimio nešto što ti nije poznato, prvi put si pročitao, onda je vidim da je sat košta 120.000 evra, znaš, i onda oni koji mi dođu ovako, ali baš bukvalno ono namenski, vidim te ljubavi, vidim te, nema potreba blicaš. Onda koji mi oni dođu, znaš, namenski ovako, kao oni sa zlatnim narukvicama, znaš, koji ovako mi mašu sa tim Rolexom. Što je ovdje zvuče, morat ću da skinem narukvicu. Koji mi mašu ovako s tim Rolexom, ti su mi ono, znaš, onda pomislim ovako, moj ti da ti znaš, sad ćemo da napravimo mali, pa da, zašto bi, pa nema problema. Zašto bi on dao migavac, a? Ne, nego zašto ne bi napravila ovdje mali prekršaj, ovdje nema kamera, tako da, da.
E, dobro, i samo... Tako da ne volim, nisam ljubitelj toga, više ću da poklonim ljudima lepe stvari, više ću da sačuvam kintu, više ću da potrošim na dobar ručak, više ću da potrošim na dobru šminku, jer mi je potrebna dobra šminka, iskreno da ti kažem, zato što nekad radim 48 sati bez prestanka, sa bukvalno 2 sata spavanja, gde nemam ni vremena da stignem šminku i ponovno se našminkam, tako da najrađe potrošim na dobru i kvalitetnu šminku koja će da mi traje bez problema, ili na dobru cipelu, ili na dobru tašnu koju znam da ću da nosim narednih 2-3 godine, nego što ću da potrošim na sat. Tako da, više bi volila da imamo taj 120.000 evra nego ovaj od 10. E sad, ajde stani ovde negde sa strane, što moram da te pitam jedno ono čuveno pitanje, ali pre toga, kad si bila u realitiju, evo možda staneš ovde, pokazala si emocije ljubavne. O tvom životu privatnom i o ljubavnom se skoro ništa nije znalo do tog realitija, sve si to nekako držala po strani. E, onda si pokazala emocije prema nekome, ajde, nećemo sad sve ni to. I kao, ona zna da voli, ona je normalna devojka, ona može ovo, ona može ovo. Misliš li da u ovom poslu, ukoliko nema takvih priča, ljudi te nekako drugačije gledaju? Da, mislim da te malo, ako nemaš neki ljubavni odnos ili neki skandalozni ljubavni odnos u javnom svetu, to malo čini kao, znaš, kao ono vanzemaljce, znaš, kao da nešto nije u redu s tobom. Ja ne volim da to bude po svaku cenu i ne volim da imam momka ili da potencijalno imam neku simpatiju ili bilo koga da me povezuju sa nekim tek tako, tek da bi se meni pričalo. Nisam ljubitelj toga zato što to se ili desi ili se ne desi. Da te gledaju drugačije, da te gledaju kao neko ono koga treba da odstrane iz svog društva zato što nemaš momka ili nisi zaljubljen ili nemaš simpatiju ili ko zna, možda nešto nije u redu sa tobom. Da, definitivno je, to jeste situacija, ali nekako su ljudi, pre nego što sam ja ušla u tu čuvenu vezu od sveukupno 4,5 dana, nekako su ljudi videli, pa dobro, nije smiješno, to je istina, nažalost, nekako su ljudi videli moju emociju pre toga. Znači, kad je drugarstvo u pitanju i kad je u pitanju ljubav prema prijateljima, sikeracija i odnos kako ja generalno imam prema ljudima. Tako da, mislim da im nije trebalo, mislim da ni mene nije trebalo, to je pod jedan, a pod dva, nije trebalo ljudima ljubavni odnos bilo koji moj da vide, da bi oni videli da ja imam emociju. Znači, pokazala sam ja mnogo pre toga prema nekim drugim ljudima. Tako da, tu se negde videla ta moja strana koja je takva kakva jeste i koja se nikada neće promeniti, bez obzira koliko ja izgledala robusno ili koliko me ljudi puta nazivali vešticom i ovako i onako, ta strana se kod mene neće promeniti. Meni ako se plaće, ja ću da zaplačem, ja ako mi se plaće na crtani film, ja plaću na crtani film, nemam problem s tim, samo prosto sam naučila da koliko mi je dobrog donelo to u smislu što su ljudi videli tu moju neku emotivniju stranu, da ja nisam ta neka, ne znam, klinjena sišla s Marsa, toliko mi je i odmoglo zato što su postojali ljudi posle izlaska iz realitija koji su jako dobro znali da iskoriste to manipulacijom. I ja vidim da manipuliše sa mnom, ali ja i dalje pristajem na to i plačem i nije mi dobro i znam da to ne treba da radim, ali dalje moja emocija je jače od mene. Tako da, nije mi donalo toliko dobrog, jeste, ali opet sa druge strane i nije. Sada sam, što javno smo mi kao i pre, nemam problem ni sa čim, ali sam privatno mnogo više zatvorenija nego što sam bila ranije, zato što prosto ne dam. Za sam kraj, da li je lako biti Sandra Rešić? Kada samo 5 minuta provedeš sa mnom i shvatiš moju suštinu, kad se ugase sve kamere, kad sam ja u pidžami, kad sam bez šminke, sa čupavom kosom, sa repom ovde, vrlo je lako biti Sandra Rešić, ali vrlo shvatiti mene kao ličnost. Sam vrlo prosta i sa mnom možeš kako god hoćeš, samo nemoj na kvarno i na ono seljački kvarno. Sve drugo, ja dajem srce, dušu, novac, sve šta imam, ja ću da dam, nije nikakav problem. Da li je lako biti ja? Samo nije iz tog razloga, zato što mnogo ljudi u mom životu nema vremena da provede tih 5 minuta sa mnom.